Inspekcija rada je u februaru mesecu, kao što smo najavili ranije, bukvalno radila u tri smene. Od 20 radnih dana koliko je bilo u februaru, inspektori su radili 10 dana prepodne, 10 dana popodne, od tih 10 dana koje smo radili popodne, 5 je bilo u noćnim satima. Kontrole su vršene pre svega, ono što je najbitnije, u pekarama, gde su naravno vršile posle ponoći i gde je naravno otkriveno da rade ljudi na crno. Vršeno je u ugostiteljskim objektima zajedno sa turističkom inspekcijom i sa policijskom upravom Pirot, takođe u nekim ranim jutarnjim satima, gde je i tu otkriveno da ima angažovanje lica bez ugovora o radu. Vršena je jedan nadzor, iskoristili smo ono lepo vreme par dana na koridoru 10 i na koridoru 11 na teritoriji Republike Srbije. Nekih 50-ak inspektora iz skoro svih okruga su vršili nadzore i naravno i tu smo otkrili da ima angažovanja lica bez ugovora o radu. Tako da ovo je još jedan eto dokaz da će inspekcija raditi, inspekcija rada u tri smene i naravno tamo gde ima rada na crno, a to je u popodnevnim večernjim satima. Mi smo u mesecu februaru od ukupno 80 nadzora iz oblasti radnih odnosa otkrili ili pronašli 21 radnika koji nema ugovor o radu i koji nisu prijavljeni na obavezno socijalno osiguranje. Nakon naših nadzora 16 radnika je zasnovalo radni odnos, odnosno sa njima su zaključeni ugovori o radu i prijavljeni su na obavezno socijalno osiguranje. U oblasti bezbednosti i zdravlja na radu izvršili smo 40 nadzora, nismo imali smrtnih povreda, bile su samo 3 povrede, ali nisu bile teške. Ono što je neki zaključak je da ćemo i u martu sa, nadam se, poboljšanjem vremenskih prilika pojačati nadzor na koridoru 10, pojačati nadzor u popodnevnim satima i nekako u cilju te politike pokušavati da smanjimo rad na crno i suzbijemo ovu sivu zonu.